Dobroveče, poštovani prijatelji sporta. Novogodišnji i božićni praznici su za nama. Niške ekipe lagano hvataju takmičarski ritam. Košarkaši Konstantina stigli su i do prve pobjede u prvenstvu, a ekipa Zone sporta na licu mesta uverila se kako Bečlije održavaju kondiciju u vreme praznika. Hvala porodici Mlinar i Vladi Jovanoviću na tehničkoj podršci, a od dešavanja u Nišu izdvajamo. Fudbaleri Radničkog u debelom minusu krenuli sa pripremama. Debeli minus u svakom pogledu. U očekivanju superligaškog profesionalnog fudbala amateri krenuli udarnički. Amaterska biznis liga u malom fudbalu za druženje, ali i prestiž. Košarkaši Konstantina neslavno startovali u 2017. godini. Polovinu prvenstva dočekuju na predposlednjem mestu sa samo jednom pobedom. Kreće li akcija Svi na sneg? Odgovor stiže iz Saveza za rekreativni sport Niša. Pratite Zonu sporta, rekreacije i relaksacije, premijerno ponedeljkom u 18.30. Ukoliko do sada niste, pogledajte lokalne sportske idole subotom u 18.30. Dobroveče još jednom, krećemo od fudbala. Fudbaleri Radničkog u zimskim uslovima krenuli su sa pripremama. Kako to obično biva, neki igrači su otišli, a neki su stigli na čair. Najavljeni moguć stečaj, zahtevi da se odreknu kamata i sudskih troškova zbog opstanka kluba i prozivke na račun nekih igrača koji su tužili klub, ne dotiču prvotimca Radničkog. Sakupili su se na prvoj prozivci nakon zimske pauze, spremni da nastave dalje. Javili se skoro svi, sem Radoša Bulatovića i Stankovića koji su zbog prohodnosti u putu nisu mogli da dođu danas, pa će verovatno stići u toku dana ili sutrašnji dan. Biće za testiranje, će biti spremni. Ostali su svi na raspolaganju. Ciljevi su isti kao i na samom startu prvenstva, četvrto mesto i odlazak u Evropu. Zbog toga će u Radnički stići neka nova fudbalska imena, ali koja, sportski direktor nije želao da otkriva. Ono što je izvesno, to je da će Rastavac i dalje voditi tim sa Nišave. Rastavac ostaje do juna, to je zasigurno. Nadam se da ćemo u toku ove nedelje i sledeće nedelje već nekog promovisati i pojačati se za ovu sezonu, a cilj nam je visok. Na prvom sastanku sportski direktor poželao je igračima uspehe i dobre rezultate, a igrači sami sebi i upravi veći i redovnije plate. Međutim, bez obzira na tešku situaciju, raspoloženje igrača je, tvrde u upravi, dobro. Nije uticalo na današnji sastanak, vidim da su igrači raspoloženi i da su spremni za rad. Sad, nadam se da ćemo izaći iz te situacije, da mislim da hoćemo sigurno, da je pitanje samo dana. Na sastanku poverilaca i uprave kluba na kojem je obelodanjen podatak da Radnički duguje dobavljačima, javnim preduzećima i igračima oko 2 miliona evra, uprava je zatražila od poverilaca da se odreknu sudskih troškova i kamata kako bi se Radnički spasio stečaja. Od toga dug prema igračima je oko 20 miliona dinara. U saopštenju koje je iz Radničkog stiglo posle sastanka kaže se da je postignut dogovor sa poveriocima, kao i da je zatraženo da se održi sednica Skupštine grada Niša, na kojoj će jedina tačka dnevnog reda biti situacija u Radničkom. Sa fudbala prelazimo na odbojku. Odbojkaši Niša ni ovoga puta protiv Vojvodine nisu uspeli da osvoje ni set. Jesu poraženi maksimalnim rezultatom 3-0, ali su u svakom setu pružili dostojan otpor. Po setovima je bilo 25-23, 25-20 i 25-21 za Vojvođane. U narednom kolu odbojkaši Niša sastaju se sa Jedinstvom u Staroj Pazovi, koji se nalaze na začelju tabele sa samo jednom pobedom. Ipak odbojkaši Niša imali su puno razloga za slavlje u protekloj godini, ali razloga za slavlje imao je i odbojkaški klub Desetka. Sa nama večeras magistar Zoran Nejković, predsednik odbojkaškog kluba Desetka. Zorane, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Pozdrav tebi i tvojim gledalcima. 10 godina je prošlo kao tren, što kaže ona pesma. Da, pa o onom neformalnom razgovoru si jako lepo rekao, najteže je prvih 10 godina. Sad ćemo dalje 10 puta 10, dosta to lagano. Slavimo desetku desetke, lep jubilej s obzirom na broj za koji je vezan klub. Podrazumeva broj dresa koji nose najbolji igrači u svim sportovima. Znamo u odbojci ga je proslavio Vanja Grbić, u košarci Đorđević, u fudbalu Pixi, Maradona i tako dalje. Podrazumeva i najveću ocenu akademsku na fakultetu, tako da trudimo se mi da budemo najbolji.
pa vidjet ćemo. Je li to polazi za rukom za sada? Bilo je puno uspeha u proteklih 10 godina, pogotovo kada su mlađe kategorije u pitanju. Upravo, to je i cilj, osnovni zadatak i cilj kluba jeste razvoj mladih igrača i igračica i uspeh pre svega sa mlađim kategorijama. Rang koji igramo sa seniorima i seniorkama je dosta visok, to je druga liga, ali je upravo u funkciji tih sazrevanja mladih igrača. Pa možemo se pohvalimo, bili smo prvaci regiona 3 puta sa pionirkama, 3 puta sa kadetkinjama, jednom sa pionirima, jednom sa juniorkama u prethodnom periodu. Nadamo se da nastavimo dalje, naročito ono što nedostaje jeste ozbiljni plasman, odnosno nastup na državnom takmičenju. Nastupali smo sa svim tim kategorijama na državnim takmičenjima, ali nezapaženo, bar za sada, čekamo neku kvalitetnu, odnosno kvalitetniju generaciju i još bolji naš stručni rad i da to urodi plodom. Kada je region u pitanju, ipak sjajni rezultati i sigurno da je to najbolja pozivnica za, i za dečake i za devojčice koje onako zavole odbojku iz prve. Ima puno dečice, ali i onih starijih trenutno u klubu. Upravo, znači trudimo se da svakom pružimo adekvatnu pažnju u njihovom razvoju. Pre svega osnovne korake stiču u tim školicama odbojke. Razvijamo i kroz internu ligu našu između škola gde smo aktivni u svim kategorijama. Odatle ubiramo kadar za takmičarske selekcije i nastupamo u svim takmičarskim selekcijama, u 4 muške, 4 ženske. Nemamo obavezu, naravno, kao klub, možda i petinu od toga da uradimo. Pre svega, deca vole da se bave sportom i vole odbojkom da se bave, ali mi naravno želimo zbog te pravilne sportske edukacije što bolje da imaju što bolji sadržaj. Tako da se trudimo i radimo na tome. Koliko je dece do sada prošlo? To je sigurno impozantna brojka za ovih 10 godina koji su ne samo učili odbojci, nego se jednostavno formirali kao ličnosti kroz sport. Bravo, bravo. Znači, pa oko ono od kada pratimo je 3000 dečaka i devojčica, 15-20 mladih stručnjaka se edukovalo, razvijalo i sada dalje uspešno radi. Par njih je uspelo da zagazi superligaške vode ili inostranstvo. Izuzetno mi je drago kad svakog od njih sretnem, naročito iz perioda kad sam i ja ozbiljnije radio u sali tih trenera, jer su to izuzetne veze, izuzetna prijateljstva, s obzirom da se zbližite, da budete jako bliski u tom putu, odnosno cilju za uspehom. Tako da, stvarno, izuzetna priča, jedna porodična odbojkaška priča. Kažeš, malo je neophodno i malo fali da bi došli do većih i boljih rezultata na državnom nivou. I kako bi to moglo da se nadomesti? Možda ozbiljnija podrška grada, možda to što kao potpredsednika Odbojkaškog saveza imamo našeg Nišliju Ivana Miljkovića. Kako ti sve to vidiš? Upravo, očekujemo veliku podršku od te promene u savezu, s obzirom da smo malo bili zaboravljeni, te naročito školice odbojke u Srbiji, a upravo odatle ta deca najteže dete dovesti u salu i naterati ga da zavoli taj sport, to posle sve ide po inerciji. Očekujemo dolazak Ivana Miljkovića i Zorana Gajića negde u maju mesecu po njihovom obećanju da vide naš rad. Nadam se da se uvere da je to jako kvalitetno i da treba ozbiljnije sagledati. A što tiče grada, mi smo zahvalni stvarno za svaku pomoć koju nam pruži i finansijsku i što tiče sala, ali sigurno da bi to moglo bolje. Pre svega, nemamo odgovarajuće termine, s obzirom da su sva ta deca ili su školska deca, pa im nastava traje do 7-8, a mi dobijemo terminu 3-4 i tako dalje. Ali snalazimo se, borimo se kao i svim u Nišu ne cveti i ruže što se toga tiče. Šta možemo da očekujemo u nekom narednom periodu? Da li možemo od ovih sadašnjih mlađih generacija da očekujemo te bolje rezultate i da li u tom nekom mlađem uzrastu već može da se prepozna talenat, onaj pravi kvalitet da dobijemo još nekog reprezentativca poput Ivana Miljkovića u nekom budućem periodu? Sigurno da da. To i jeste naš posao. Ono što naša struka obavezuje jeste da pratimo njihov rast i razvoj i da prepoznamo upravo te talente i negujemo. Kao što sam rekao, zbog njih i igramo tako visok rang, a sami finansiramo i trudimo se da držimo to na visokom nivou. Ima na pomolu igrača, ne bi sad imenovao, igračica ne bi imenovao, ali
mi obavljamo osnovni cilj, a to je da pre svega privučemo što više dece u sport, odnosno u odbojku, što je, složit će se sa mnom, jako teško u današnje vreme, s obzirom na modernu tehnologiju, ono šta je deci sve dostupno i šta im odlači pažnju. U naše vreme se znalo, škola, sport i to je to. Sada su oni dosta odlači im pažnju sve te novine i teško ih je pozvati i zadržati u sali. Mi to uspevamo i stvarno sam ponosan na to, tako da ćemo pre svega tim i dalje da se bavimo, a onda i ozbiljnijom selekcijom i nadam se pre svega ostvariti ozbiljan rezultat na državnim takmičenjima. Prvo, bitno je da su nam dečica u sistemu sporta. Ne mogu na kraju krajeva ni svi da budu šampioni, a sa druge strane i iz tog kvantiteta izaći će neki kvalitet koji će i dati te rezultate. Pomenuli smo malo stručni rad. Dosta trenera, dosta stručnjaka u klubu, tako mogu da kažem, za rad i sa mlađim i sa starijim kategorijama. Negujemo to od samog početka, od samog nastanka kluba. Trudimo se da imamo što bolji stručni kadar. Iskoristit ću priliku da se svima javno zahvalim i koji su učestvovali u radu i u prethodnom periodu, a oni koji su sada. Ne bih da ih imenujem, ima ih dosta, ali među njima su uglavnom svi bivši odbojkaši, odbojkašice, profesori fizičkog vaspitanja ili operativni treneri. Jedna koleginica na putu da bude i doktor nauka, jako blizu, nadam se i ja. Tako da stvarno se trudimo da pored te prakse koju imamo dugogodišnje, odbojkaške prakse, da i stručno se usavršavamo i dalje. To sam radio od samog početka po sistemu da sve svoje kvalitetne igrače i igračice koji sami odluče da studiraju Fakultet sporta i fizičkog vaspitavanja usmeravam i ka ovom stručnom radu, uči ih onoliko koliko ja znam, s obzirom da je to u neku ruku i zanat koji se prenosi. Ja sam se trudio, ne kao ja, morao sam da gledam utakmice i da kradem svaku reč sa televizora, a oni mogu da čuju ovako uživo, posle svog rada, da čuju šta bi im eventualno bila pravilna neka kritika i savet i da tako naprave. Magistar si sportskih nauka, imali podrška fakulteta za sport u Nišu? Mislim da je to naša velika prednost što imamo bazu praktično za osposobljavanje kadrova. Naravno, naravno, oni su sa svoje strane, imaju svoj program, evo, bila edukacija, odnosno par trenera i završilo taj minimum stručne osposobljenosti tih 240 za operativnog trenera. Poznajem naravno sve profesore i dekane, pozdrav za sve njih. Siguran sam da, obavili smo to istraživanje oko moje magistrature tada, ali sam siguran da bilo šta i za klub treba, a trebalo bi i ozbiljnije raditi na merenjima, da će sigurno izaći u susret sa svim raspoloženim sredstvima koje imaju. Dakle, možemo da očekujemo u nekoj bližoj budućnosti onako top rezultate i nove talente koji zastaju istinske asove, ne samo niške, nego i srpske odbojke. Ja se nadam, siguran sam da ćemo talente privući s obzirom na kvalitetan sadržaj koji imamo u klubu, ali ako ne uspemo da popravimo proste su stvari, taj broj sati provedenih u sali, same te perspektivne dece, jer je ovaj sport izuzetno tehnički zahtevan, potrebno je ponavljati, ali pravilno, ne grešku, nego pravilnu tehniku, usavršiti i onda dostići, ne mogu to da obećam, ali bi volao stvarno da iznedrimo nekad nekog i reprezentativca, odnosno reprezentativku. Hvala puno na gostovanju, magistar Zoran Nejković, predsednik odbojkaškog kluba Desetka. Vidimo se u narednom periodu i malo češće. Hvala puno na poziv, sve najbolje. Hvala još jednom, a mi sada prelazimo na košarku. Košarkašice Studenta visoko su poražene od lidera na tabeli ekipe Radivoja Koraća sa 83-53. Mladi tim Nišlijki nakon odlaska Bojane Vulić, koja karijeru nastavlja u Turskoj, nije uspeo da ozbiljnije parira favorizovanim Beograđankama. U Niškoj ekipi najraspoloženija za igru bila je Dragana Nikolić, koja je ubacila 23 poena. U narednom kolu Studentkinje dočekuju ekipu Vrbasa. A košarkaši Konstantina odigrali su dva kola u nastavku prvenstva. U 13. su konačno stigli do prve pobede u Košarkaškoj ligi Srbije. Najzaslužniji za prvi triumf Nišlije je svakako Slaviša Bogavac, koji uz 23 poena imao i čak 15 skokova. Rendal je dodao 12 poena uz 6 skokova i 7 asistencija, a Novajlija Antić ubacio je 15 poena i imao 7 uhvaćenih lopti. Pre toga, u duelu sa ekipom Slog iz Kraljeva, Nišlije su poražene na domaćem parketu.
Onako kako su okončali 2016. košarkaši Konstantina započeli su i 2017. godinu. U bledom izdanju Nišlije su zabeležili 12. poraz u sezoni u isto toliko mečeva. Ovoga puta bila je uspešnija ekipa Slogi iz Kraljeva koja je slavila sa 63-55. Iako su u meč ušli sa velikom energijom i sa dva pojačanja, Jovanom Antićem i Charlesom Bronsonom, ispostavilo se da su i Kraljevčani prejaki za Nišlije. Odbrana i nije bila tako loša, u pojedinim trenucima i vrlo čvrsta, ali bezidejnost u napadu u većem delu susreta ipak nije prevaziđena. U niškom timu Novajlija Antić ubacio je 14 poena i potvrdio epitet pojačanja, što se ne može reći za američkog centra holivudskog imena Charlesa Bronsona, koji je meč završio sa 3 poena. Imali smo priliku u prvom poluvremenu kad ih nije hteo šut da na plus 9 da odemo na veću razliku, nismo iskoristili to. Oni su iskoristili u drugom poluvremenu svaki otvoren šut i svaku našu grešku u odbrani. To je to, čestitao bih ekipi Slogi još jednom i mi moramo nešto da ispremimo. Ekipa Slogi je zasluženo pobedila, ušla je sa većom željom pre svega u ovu utakmicu. Mislim da generalna utakmica nije bila lepa za gledanje. Zasluženo smo u donjem delu tabele, vidjet ćemo šta ćemo i kako, na nama je da pokušamo da se skupimo i da ovo... Prvenstvo, naravno, borimo se do kraja, ništa, pokušamo da se skupimo. Pored Antića, prelaznu ocenu zaslužuje i Rendal koji je ubacio 12 poena, dok je ozbiljniji košgeterski učinak Bogavca izostao, pa je meč završio sa 6 poena na kontu. U timu Konstantina nije bilo iskusnog Šišića koji, po rečima trenera, nije redovno trenirao. Sudeći po viđenom, Konstantin ove godine ne bi pomogao ni Chuck Norris. Samo na televiziji Zona Plus. U našem kvartu, u našoj ulici, u našoj školi, rastu novi šampioni. Naši sportski idoli. Premijerno subotom u 18:30. Klub za sinhrono i umetničko plivanje Niš, samo za princeze, radnim danima na bazenima Čair od 18 do 20 sati. Pratite Zonu sporta. Kraj 2016. i početak 2017. godine obeležili su takmičari kajak kanu kluba Gusar. Milica Kostov i Kristina Petrović najbolje su sportiskinje Niša, ostali takmičari predvođeni ovim šarmantnim dvojcem tradicionalno su se pojavili u akciji Deda Mraz na vodi. Novogodišnji i božićni praznici su za nama. Po tradiciji, takmičari kajak kanu kluba Gusar, odeveni u Deda Mrazovsku opremu, priredili su za Nišlije još jedno lepo druženje. 20 kajakaša špartalo je Nišavom, dok su predstavnici kluba, dečici na obali, delili simbolične novogodišnje paketiće. U centru pažnje bile su dve reprezentativke, najbolje sportiskinje Niša za 2016. godinu, bronzane sa svetskog prvenstva u Banja Luci Milica Kostov i Kristina Petrović. Pa ovo je najlepša akcija našeg kluba. Svake godine dođe dosta dece, mi odavde delimo paketiće i stvarno svima se dopada puno ova akcija. Danas smo se ovde okupili malo da Nišljama predstavimo naš sport i da najmlađima poželimo srećnu novu godinu napred. Sa obale Nišave svoje polene bodrilo je raspoloženo društvo na čelu sa doktorom Zvezdanom Savićem, potpredsednikom kluba, i Milanom Đorđevićem, niškim kajakaškim olimpijcem, koji pored funkcije trenera u klubu obavlja i dužnost selektora reprezentacije Srbije na divljim vodama. Podsjetit ću da smo mi ove godine sa C2 Čamcom osvojili prvo mesto na evropskom i treće mesto na svetskom kupu. Iskrena je želja da se ti rezultati podignu na viši nivo i u ostalim kategorijama i u ostalim disciplinama. A u vodi, pored Milice i Kristine, gomila reprezentativaca Srbije. Izdvajamo državne prvake, Dušana Stojiljkovića u slalomu u senjorskoj konkurenciji i Pavla Đorđevića, kadetskog i juniorskog prvaka države. Nije slučajno kajakanu klub Gusar proglašen za najuspešniji klub u svojoj federaciji. Ono što je još važnije, iz Kajakaškog saveza Srbije najavljena je i nabavka novog čamca za Kristinu i Milicu, i to sa sve pratećom opremom.
Klub intenzivno radi na tome, ambicije su velike, uslove za rad imamo, saradnja sa gradom je odlična, saradnja sa Sportskim savezom takođe. Intenzivno ćemo raditi na saradnji sa Fakultetom sporta i ovu kalendarsku godinu završavamo ovom današnjom manifestacijom Veslanje Deda Mraza kao znak pažnje u saradnji sa Sportskim savezom. U Kajakanu klubu Gusar očekuju da se u 2017. godini reguliše korito Nišava ispred klubskih prostorija uz nadu da će sa sjajnim rezultatima klub nastaviti i ove godine. Na kraju performansa ulozi Deda Mraza Dušan Stojiljković uz podršku ostalih klubskih kolega na temperaturi oko nule pokazao je da je voda, pa čak i ledena, velikim šampionima saveznik, a ne protivnik. A jedan od sportova koji nije stao ni u doba najvećih hladnoća jeste šah. Niški šahisti, pogotovo oni mladi, aktivni su i na domaćim i na inostranim turnirima. Istovremeno, Gradski šahovski savez iskoristio je priliku da nagradi one najzaslužnije. Predstavnici Gradskog šahovskog saveza Niša zadovoljni su svim što je urađeno u 2016. godini. Gotovo da nije bilo vikenda, a da u gradu nije organizovan šahovski turnir ili manifestacija sličnog tipa koja je okupljala šahiste. Šah je sve prisutniji, to moramo da konstatujemo. Sve veći turniri, sve više zainteresovanih za naše turnire širom celog sveta. Ova godina je praktično bila veoma uspešna. A u sljedećoj godini nas očekuje još prvo da opravdamo sve ovo što smo do sada organizovali, bit će i sljedeće godine, s tim što će naravno za OP Niš biti i više učesnika, već su se javljali iz raznih zemalja iz Evrope da su čuli da je lepo i da bi rado došli. A svakako da će najvažniji turnir biti u stvari organizacija Evropskog amaterskog prvenstva u šahu, koje će biti od 9. do 17. juna pod pokroviteljstvom Evropske šahovske organizacije, Šahovskog saveza Srbije i Gradskog šahovskog saveza Niša. Na samom kraju 2016. Gradski šahovski savez nagradio je one za koje smatra da su doprineli razvoju šaha u Nišu. Među dobitnicima se je našao i selektor šahovske reprezentacije Srbije Slavoljub Marjanović. Puno mi znači jer sam pri kraju šahovske karijere. Počeo sam 68. godine, davne te 68. godine, kao igrač, kasnije kao trener u Beogradu i Nišu. Imam puno pehara, medalja i plaketa. Tako da će upotpuniti kolekciju koju već posedujem. Pa u šahu je potrebno više sloge, ne samo u Nišu, nego i na nivou cele Srbije. A šahistima bi poželio pre svega dobro zdravlje i puno uspeha na turniru. Inače, niški šahisti su u takmičarsku 2017. zakoračili već posle novogodišnjih praznika. Iako u Nišu rekreacija nije na nivou kao recimo u Beču, gde svi u ovim danima ili planinare ili trče, u Nišu su sportisti i rekreativci malo konkretniji. Nastavljena je biznis liga u malom fudbalu. U Nišu, kao kolevci malog fudbala, lopta ne miruje ni tokom zime. U toku leta oživljen je nakon dugog niza godina majski turnir u malom fudbalu. Uveliko se igra Liga veterana, a nedavno je startovala i amaterska biznis liga. U ovoj ligi učestvuje ukupno 8 timova. EMS, Elektroistok, Coca-Cola Heineken, Parking Servis, ED Jugoistok, Milk House, Proaktiv, Dom zdravlja i Gradska uprava. Nakon dva kola, jedine ekipe sa po dve pobjede su EMS, Elektroistok i Gradska uprava. Raspored je hteo da se u trećem kolu sastanu upravo ove dve ekipe, kako bi bilo rešeno ko će sam zasesti na vrh tabele. Mi smo danas bili na svom nivou zbog otkazivanja nekih igrača, zbog bolesti, gripa i temperature, tako da smo bili danas desetkovani, oslabljena ekipa, naša bila dosta i došli smo samo sa jednom zamenom da je protiv ovakve ekipe jako, jako teško držati bilo kakav rezultat osim poraza. Mislim da iz godine u godinu sve bolje i bolje organizacija, korektno, ekstra, sve uslovi su zadovoljavajući. Prave utakmice tek predstoje, jer u ovoj ligi nastupa veliki broj bivših istaknutih igrača malog fudbala u Nišu. U ekipi Gradske uprave nadaju se da doguraju do finala i već planiraju kako će da proslave ovaj uspeh. Razmišlja se o mnogim destinacijama u okolini Niša, ali ono što je najvažnije jeste da su se okupili na sportskom polju.
Ovo je četvrta godina u stvari kako se organizuje amaterska ova biznis liga. Tačno je da je Niš grad malog futbola, to može da potvrde svi koji se u to razumiju i koji to malo bolje poznaju. A ova manifestacija je prevashodno zamišljena kao jedno druženje svih ljudi iz različitih firmi koji su nekada igrali što veliki, što mali futbol, svi su to neki zaboravljeni asovi i tako, pa je svima onako lepo ovo druženje posle svega da se sretu posle par godina. A nekad u mom vremenu, kad sam ja bio mlađi mnogo, igrao se taj prve svega majski futbal, majski turnir, pa su onda bili drugi turniri, malte ne se svaki dan igrao futbal i od jutra do mraka, tako da je danas to sve nešto vrlo malo i da ne kažem zanemarujuće, da moramo da privučemo što više mladih ljudi. Mi se sada trudimo ovde da privučemo mlade ljude, mi stari, da im pokažemo da i u ovim godinama treba da se ljudi bave sportom i futbolom. Svi se slažu, najbitnije je da je krenulo i da se lopta kotrlja. Krenula je dakle Biznis Liga, a mi evo predstavljamo one fudbalere, možemo da kažemo pomalo rekreativce koji su aktivni u Biznis Ligi. Ovako sa leve strane Zvonko Pavlović iz ekipe Gradske uprave Niš, dobar dan i dobrodošao. Zoran Benić, ekipa ED Jugoistok, dobar dan i dobrodošao. I Nenad Stojanović iz ekipe Proaktiva. Momci, kako to ide za sada? Evo, Zvonko, da krenemo? Da li da krenemo? Najstarije. Od funkcionera ćemo da krenemo. Pre svega dobroveče gledalcima i svim ka malim ekranima. Trudimo se da ovu našu ligu pokušamo da privučemo dosta igrača koji mogu doći sa strane da igramo. Dakle, moguće je da budu ljudi iz samih firmi, ali i praktično i prijatelji i neki ljudi koji nisu direktno iz preduzeća, iz firme. Pa to su obično igrači koji su igrali nekada mali, veliki fudbal, tako da su ti igrači tu trenutno kod nas. Što se tiče gradske uprave, ajde da kažemo, kada je gradska uprava u pitanju, dobro ste krenuli. Što se tiče naše ekipe, bilo možda, je... Možda bude malo pričljiviji tu kad su pobede u pitanju, kako je bilo u prva dva kola. Prva dva kola su relativno slabe ekipe, mogu da kažem slobodno. Prvo bih čestito na jučerašnjem... Igla ste sa Proaktivom, tako? Da, da. Čestito bih na prethodnoj ekipi što su nas pobedili, tako da smo mi ove prethodne dve utakmice bili kompletni, ali i samim tim smo se trudili da podignemo našu formu do ove treće utakmice. Znali smo da nas čekaju sada jako ozbiljne utakmice, ide tu parking servis, dom zdravlja, jako ozbiljni igrači, jako ozbiljne ekipe, tako da mi jednostavno moramo da malo svoje redove prispitamo i da stanemo na noge da sledeće utakmice odigramo što bolje, u boljem ritmu. Zvonko, a prva dva kola kog ste pobedili? Kažeš da su bile malo slabije. Proaktiv i elektronistrija zbog prijatelja Benića. Pa tu smo imali sreće, zato što Benić nije igrao. Stvarno, to je igrač koji, nemam reći šta, svi znate ko je Benić Zoran. Tako da smo imali veliku sreću što nije igrao i uspeli smo nekako da pobedimo. Ovu drugu ekipu je malo takša bila slabija. Tu smo bili kompletni, tako da se to odigralo već. Vidjet ćemo u narednim kolima kako će to da se igra. Beno, kako izgleda konkurencija? Eto, nisi igrao u prvom ili drugom kolu. Da, sad si zaigrao i odmah su rezultati pretpostavljeni da su bolji rezultati. Što se tiče ove godine Biznis Liga, ja sam napomenuo stvar da Biznis Liga ove godine nikad nije bila, onako da kažemo, na neki način ujednačenija. Svaka ekipa tu uvek, evo i gradska uprava je to dokazala, dobila je nas. Tu je bilo još par iznenađenja, tako da... U vidu igrača, je li tako? Ne, u vidu ekipa. tako da, mogu da kažem da je sad onako malo zanimljivije i takmičenje i sve. A napomenuo bih samo jednu bitnu stvar. Prvo bih se zahvalio Vešniku za sport Branislavu Kačaru, što nam je izašao u susret i sagledao organizaciju ove manifestacije.
na pravi način i pomogao nam da ovaj, nazovimo, projekat zaživi i bude onakav kako smo jednostavno svi mi to želeli da, da isplaniramo i uradimo. Pa da ga u budućnosti i širimo, ne znam, sa 8 ekipa na 16, 24 ili kao svetsko prvenstvo možemo da 48 ekipa. Pa dobro, to je možda neka ideja za sledeću godinu. Ove godine da pokažemo samo kolika je to ozbiljnost. Imali smo mali tehničkih problema, bilo je u planu da se i sve utakmice Biznis lige snimaju. Međutim, imali smo problem zato što se igra u Šivari, pa nismo mogli da snimamo utakmice kao vojni objekat. I pored pisana više dopisa nismo dobili odgovor, tako da je, da smo malo u tom... Morat ćemo generala Simovića da zovemo. Morat ćemo nešto sa neke veće distancije ili možda vidimo sa Batom Gašićem, s nekim ako može to da urgiraju da sledeće godine. Ne, ozbiljno, hteli smo stvarno da bude to onako jedna ozbiljna manifestacija, jer svi smo mi nekada se bavili time i svi mi volimo taj sportski uspeh. I nekako vreme nas je onako odvuklo sve na levo, desno, na različite strane. I evo, posle nekih dve, tri, s nekim ljudima se nismo videli ni po 10 godina, da. Opet se skupljamo, opet smo svi tu i opet se bude neke lepe uspomene, opet idu priče, opet kreću ta druženja. Šta ja znam, mislim, to je u stvari i najveći, to je u stvari i cilj ovog takmičenja, a naravno i pobeda. Ja se nadam da ćemo polufinale protiv gradske uprave pa da ispravimo ovu grešku iz prvog kola. Beno, mi smo nekad igrali zajedno mali fudbal. Aj, sećam se kad sam bio kapitan, to se što je bila ekipa bombarderi, ali kasnije si ti onako krenuo krupnim koracima napred, stigao i do reprezentacije, igrao si ozbiljan fudbal i na jedan i na drugi način si pomogao našoj reprezentaciji da se plasira kako beše na evropsko ili na svetsko prvenstvo, da sticajem okolnosti ti nisi mogao da budeš u timu. E, možda nas podsjetiš šta to beše? U konkretnom slučaju šta se desilo? Ja, to je bio ovako stvarno zanimljiv detalj sa kvalifikacije u Holandiji, gde u tom momentu mi stvarno imamo jednu realnu šansu da se plasiramo na evropsko prvenstvo, jer nosioc grupe nam je bila Holandija, a Holandija u tom, baš u tom momentu vrši smenu generacija i to obično kad se vrši smena generacija, onda to traje to neki period od 3-4 godine i mi u tom periodu u prvoj utakmici dobijemo Holandiju, koja nam je bila najveći konkurent. Drugu utakmicu dobijemo Finsku i u trećoj utakmici igramo sa Azerbejdžanom. Ali Azerbejdžan među vremenom dobio Holandiju, tako da mi Azerbejdžan odlučujemo direktno u zadnjoj utakmici, odlučujemo direktno o plasmanu. Čak i nama više odgovaralo u stvari nerešen rezultat, jer smo imali bolju gol razliku. I kako, ja mislim da je bio nerešen rezultat pri kraju ili tako? Da, 5-1 i onako, srpski mentalitet, naravno, mi krenemo se opuštamo, međutim, Azerbejdžanci 5-2, 5-3, stignu nas na 5-5. I to je situacija koja se desila nekih 50 sekundi do kraja. Na 5-5 Azerbejdžanci seku neku loptu na centru i kreću u kontru 2-1. I onako kako... Ja na klupi sam bio u tom momentu. Kako sam sedao na klupi, onako u ruci sam držao kostobran i onako refleksno bacim onako kostobran. Kostobran proleti ispred ovog igrača. On onako malo se uzbunio šta je bilo. Izleti pokojni Peca Brzaković Goman, izbije mu loptu iz noge i izbije tu. Ostane 5-5. I ostane 5-5 do kraja. Međutim, meni odmah tu sudija crveni karton, bap, suspenzija odmah 6 meseci. Ali mi smo se plasirali na to evropsko prvenstvo i posle toga smo bili nosioci grupa i više nismo imali problem ni sa Rusijom, ni sa Holandijom, ni sa Španijom. I naredne tri kvalifikacije smo bili nosioci grupa, tako da smo se kvalifikovali odmah naredno svetsko, pa smo se odmah kvalifikovali za evropsko. I imali smo kontinuitet i došli smo. Imali smo dobar kontinuitet. Sjajni. U principu, najbitnije je da se dođe u taj prvi šešir gde nema najjačih konkurenata i onda je to postoje mnogo lakši put. Ovako, posle tebe, naravno, bilo je i pre puno kvalitetnih igrača, puno reprezentativaca iz Niša i prosto ne možemo ni da zamislimo ekipu u Srbiji, kvalitetnu ekipu koja nema barem jednog momka iz Niša. Pa dobro, to jeste istina. Niš je nekako grad talenata za mali fudbal, nekako da to su verovatno tradicije neke. U tom momentu kad smo mi igrali ozbiljno, nije bila ekipa u Srbiji gde nije bilo igrača iz Niša. Pa onda kasnije nastavio to Ekonomac i opet u Ekonomcu su vodeći igrači bili igrači iz Niša. Evo sad trenutno reprezentacija, opet igrač iz Niša i Goman, ja Miki Aksentivić, i njega računam kao Nišlju, jer on... Da, bitno iz ovog kraja. Da, on je pored nas i porastao, on sa 20 godina došao u Niš.
Tako da, jednostavno, Niš je kao neko podneblje malog futbala, jednostavno, nemoguće je zamisliti kvalitetan i dobar mali futbal bez Nišlja. Ne. Rekoše, Proaktiv je prva dva kola nije startovao baš najbolje, ali koliko ja znam, tvoje ekipi nije ni bitno da dođe do finala i... Ja mislim da smo mi baš startovali kako treba. Mi smo prvenstveno tu zbog druženja. Koliko je napredovala ova liga, zaista govori to da smo mi prve godine kad se igrala liga, zapravo igrali finale te lige zajedno sa Benićem i sa tom ekipom. Što se tiče nas i Proaktiva, pravo je zadovoljstvo igrati sa ovakvim zaista majstorima malog futbala. I nama je ključna stvar da su nekako sva tri sektora u toj ligi. Tu smo mi kao predstavnici civilnog sektora, tu je gradska uprava i gradske institucije i tu su neke dobre niške firme i predstavnici biznisa. Ono što mi tamo u toj ligi zaista promovišemo jesu vrednosti za koje se borimo. To je solidarnost, to je pravda, to je fair play i zapravo mi zaista mislim da sa nama nosimo jednu novu vrednost same te lige. Za nas zaista taj rezultat nije bitan i već u ovom trenutku posle tri kola ja sam siguran da mi ostvarujemo svoj cilj, a to je nagrada za fair play ekipu. Mi nemamo ni jedan faul do sada u sva tri kola. Sa svima s kojima igramo zaista na kraju se srdačno ispozdravljamo. To su fenomenalni momenti, tako da ja uživam u ovoj ligi. Ono čemu će moja ekipa da se trudi je da malo omasovimo publiku za narednu godinu, da uvedemo dosta novina vezane za humanitarni rad ove same lige. Tako da mi zaista uživamo dokle god nas oni primaju da igramo s njima futbol i dok god je nama i njima lepo, mislim da to je odlično jedno partnerstvo. Jel zapnete malo više protiv gradske uprave i protiv sličnih ekipa? Uglavnom ne. Dobra su oni ekipa, zaista. Izgleda da dosta ljudi ima u toj gradskoj upravi i onda ta selekcija i predselekcija je dobro urađena. Iz kvantiteta izađe neki kvalitet. Izađe neki kvalitet. Ozbiljna su ekipa i dobro su se naoštrili. Oni zaista imaju cilj da pomrse konci i distribuciji i parking servisu. Biće to zanimljivo do zadnje kola. Ko zna, možda i mi iznenadimo do kraja neko. Distribuciju. Benu, kakve su kondicije kolege iz... Kolege iz gradske uprave? Pa, kolege iz gradske uprave... Izgled vara. S obzirom da imaju dobro kondicionog trenera i motivatora na terenu, tamo da mislim da su možda jedna od najspremnijih ekipa. Možda nisu oni fizički spremni koliko se plaše od njega, od njegovog glasa kada on krene. Da. Ja bih se samo nadovezao što se tiče Nenijeve priče. Cilj svega jeste promovisanje fair playa, druženje i sve to. Humanitarni rad. Mi smo osmislili ove godine da pobednička ekipa ko osvoji biznis ligu odigra jednu zvaničnu utakmicu protiv aktuelnog niškog prvoligaša. Biće to jedna humanitarna utakmica u njegovoj organizaciji. A napravit ćemo i reprezentaciju biznis lige gde će svako iz predstavnici svih ekipa da glasaju za reprezentativce te biznis lige. I to ću staviti Neni na volju kako će da organizuje tu humanitarnu utakmicu. Da li će to da bude reprezentacija grada, da li će to da bude Radnički Niš, da li nešto. To ću već njemu da stavim, to je već njegov deo posla. Tako da smo sklopili onako, napravili jednu cjelinu. Da, i da omastovimo sve to i da pokažemo da ovo takmičenje stvarno mi sportisti vučemo na jedan, stvarno jedan način, nama sportski način. Da. Je li Proaktiv organizator zapravo biznis lige? Ne, zapravo organizator lige je gospodin Benić sa svojim prijateljima uz pomoć grada, ali mi smo uvek tu sa strane da podržimo svaku priču koja je dobra. Znate sami da se bavimo raznim temama. U ovom konkretnom slučaju interesantno nam je to omasovljenje, interesantno nam je taj humanitarni rad i želja nam je da što više ekipa bude naredne godine i da što više Nišlija dođe da vidi zaista kvalitetne poteze. Vi ste videli i samog ovog snimka kakvi su to golovi bili. Druženje je fenomenalno. Ono što meni trenutno fali je malo publike, malo medijske te podrške, ali evo, na dobrom smo putu. Vi ste tu sada da nas podržite. Krenuli smo lagano, možda sa lepšim vremenom. Zaista, od idućeg godine očekujemo ozbiljnu organizaciju od strane Gradi, od strane Benića, od strane još nekih igrača malog fudbala, a mi smo uvek to da to začinimo nekim vrednostima za koje se zalažemo. Mislim da je grad Niš zaslužio da ima jedno ovako takmičenje i guramo napred. Eto, već četvrtu godinu amaterska biznis liga u malom fudbelu, prošle godine amaterska košarkaška liga i mislim da je to prava stvar. Kada je na programu naredno kolo i štab, gradska uprava očekuje od narednih utakmica? Sljedeće nedelje naredno kolo očekuje se jako teško, mislim da igramo protiv parking servisa, nisam baš siguran, mislim da je tako.
jedna vrhunska ekipa, s Benićem sam pričao, igrače ne poznam zato što su to više igrači malog fudbala i mlađi su dosta tako, ali iz priče mojih igrača koji su mi rekli da ih dosta znaju, da su jako, jako nezgodni i jako dobra ekipa, tako da ne znam šta će biti, trudit ćemo se da ne izgubimo, pošto je ovde bod sistem i svaki bod je vredan, ne znamo kako će ići dalje, da li će ići polufinale odme ili će to ići svako sa svakim, pa onda ispadanje, to još uvek nije odlučeno, ali bitan je i bod, trudit ćemo se što manje golova da primimo, tako da vidjet ćemo. Imamo naredne dve utakmice jako, jako teške. Kako ti izlaziš na kraju sa tim mlađim igračima? Pa pre svega toga da kažem za... Dobiješ dijele na iskustvu ili... Da naša ekipa ima... Ili na brzini. Da naša ekipa ima jako dobre pojedince, da su to igrači koji poznaju fudbal stvarno u prsti, da znaju šta treba s loptom raditi, tako da... Da sam malo ljut i revoltiran, tako da trudim se da im usadim pobednički mentalitet. Mi smo, samim tim što smo igrali fudbal i naučeni, da uvek idemo na pobedu. Bilo kogod je sa druge strane i dom zdravlja i parking servis, ja samo mogu da kažem da će gradska uprava ići na pobedu. To je... Dobro, ja znam da gradska uprava vrlo ima konkretne planove što se tiče prvog mesta, drugog mesta, osvajanja nagrade i svega toga. Ja sam se malo pocrnuo kad sam rekao da je nama neuspeh sve ispod finala, znači da igramo finale, tako da sad već vidim realne neke stvari, ali opet kažem, postoji mogućnost, može da se igra protiv svake ekipe. Nije to ništa, ali kažem, opet vidjet ćemo. Ipak je to. Bitno je druženje, bitno je da se svi zajedno rekreiramo i da smo u tom sistemu sporta i rekreacije. Momci, hvala vam puno na gostovanju. Što se tiče zone sporta, eto, mogu da obećam da ćete u nastavku Biznis Lige imati maksimalnu podršku, tako da smo u kontaktu, pa guramo dalje. Hvala, držimo za reč. Hvala još jednom, poštovani prijatelji sporta, mi zonu sporta nastavljamo nakon reklama. Samo na televiziji Zona Plus. Tu u našem kvartu. U našoj ulici. U našoj školi. Rastu novi šampioni. Naši sportski idoli. Premijerno subotom u 18:30. Klub za sinhrono i umetničko plivanje Niš, samo za princeze, radnim danima na bazenima Čair od 18 do 20 sati. Za sam kraj zone sporta, informacija iz Saveza za rekreativni sport Niša da ćemo na nastavak akcije Svi na sneg sačekati još malo. Čeka se zeleno svetlo predstavnika grada da sa akcijom valja krenuti. U svakom slučaju akciju je moguće organizovati samo kad ima snega. Do tada use i u svoje kljuse. Pratili ste zonu sporta, vidimo se u ponedeljak.